Na republičkom takmičenju muzičkih i baletskih škola Srbije, koja je održana 22. aprila u Pančevu, četiri učenice iz osnovne baletske škole Raičević ostvarile su značajne uspehe. Bašnim povodom mi smo ih ugostili u našem studiju. Dakle, sa nama su večeras Nina, Jelena i Isidora. Rebeka će, verujem, doći jednom drugom prilikom i naravno njihova nastavnica Natalija Raičević. Dobroveče i dobrodošle. Dobroveče, hvala. Evo, pre svega da kažemo nešto i o ovom takmičenju. Ovo je republičko takmičenje muzičkih i baletskih škola Srbije koje se održava svake druge godine, gde se prosto pravi jedna smotra sa internacionalnim žirijem, dakle sa žirijem koji dolazi iz inostranstva i koji nama baš i nije poznat. Ove godine je u žiriju bio sastav gospodin Aleksandar Neškov, prvog baleta iz Atine, Iskra Ring i Regina Križaj, prima balerina Mariborskog baleta i pedagog iz Štokholmske akademije baletske, tako da ni malo bilo lako pred tim ljudima se pojaviti. Moram da napomenem da se takmičenje održava u solo kategorijama, dakle jedan na jedan. One su se takmičile sa obaveznom varijacijom, dakle sva deca iz sve četiri škole, Subotica, Beograd, Pančevo, Novi Sad, su u prvom krugu bile obavezne da urade istu varijaciju u dresićima, dakle nema kostima, nema pokrivenih nogu, sve je moglo da se vidi. I sva deca kada su prošla taj prvi krug, onda su išla u drugi krug gde je već bio dozvoljen kostim i varijacija po izboru nastavnika u gradivo četvrtog razreda niže baletske škole. Tako da je za nas ovo jako veliki uspeh jer je Jelena osvojila drugu republičku nagradu. Mina, Isidora i Rebeka su dobile pohvalu. Međutim, bilo je dece koja nisu dobila i ništa, tako da je i pohvala svakako jedna vredna nagrada za njih. Dakle, svakako veliki uspeh. Nadam se da će ih biti još. Prvo da pitamo pre svega Jelenu kako je se... Ovo, pretpostavljam, nije prvo takmičenje na kojem nastupi. Nažalost, jeste, zato što smo mi prosto redovna baletska škola registrovana strane Ministarstva prosvete i mi ne podležemo takmičenjima koje se svakako nazivaju i svetska i evropska. Tako da naša takmičenja žiriraju stručni ljudi, prima balerine i baletski pedagozi. Prvo, uslovi našeg takmičenja moraju da budu ispunjeni sa baletskim podom, sa baletskom scenom, sa gledalištem, dakle ne može biti hala sportova, tako da su oni sada prvi put otišli na naše republičko takmičenje, a sad neka svetska takmičenja na koje bismo voljeli da ih pošaljemo, ali prosto naše materijalne mogućnosti, ne znamo da li će nam to dozvoliti, o tome ćemo tek razmatrati sledeće godine. Zaista je onda ovo jedno predivno iskustvo za sve četiri devojčice, pa evo da pitamo Jelenu koja je osvojila drugu nagradu, kako se osjećala, kako je se sve to čini, kako je izgleda. Pa, takmičenje, da kažem, to je bilo jedno lepo iskustvo, s obzirom da mi je to bilo prvo takmičenje. Imali smo priliku da prikažemo naše znanje i naravno u početku svi smo imali, ja mislim, veliku tremu, ali kada smo stali na scenu, kada je počela naša muzika, ja mislim da nam je, meni iskreno, mene tema prestala na tremu. Mina, Isidora? Pa jednostavno smo radili onoliko koliko smo mogli, pokazali smo gradivo koje smo naučili. Radili smo ono što volimo i nadam se da ćemo biti na još nekim takmičenjima i pokazati što mi još možemo da uradimo do tada. I mi se nadamo da ćete biti na što više ovakvih takmičenja. Pa, dugo smo se spremali i naporno smo radili za ovakvu priliku, pa mislim da smo iskoristili što bolje šansu da se pokažemo tamo. Sigurna sam da jeste, dakle za to govore ovi rezultati koje ste doneli sa ovog takmičenja. Koliko je rada i truda potrebno da bi se postigli neki rezultati vidljivi? Pa ja mislim da će jako biti možda nekome smešno sada kada kažem da je jedna prosečna baletska varijacija sa kojom se oni takmiče traje do 2 minuta. Da biste vi dobili svoju priliku 2 minute na sceni, bilo na takmičenju, bilo na nekoj smotri, dakle ako se igra klasična varijacija koja je znači maksimum 2 minuta, imaju varijacije od 40 sekundi, Jelenin Amor konkretno je bio 52 sekunde, vi treba da radite minimum 4 meseca samo na toj varijaciji.
Dakle, da ne pričamo o dugogodišnjem baletskom školovanju koje kreće od 9-10 godina kada oni upisuju prvi razred, da ih vi već pripremate njihovo telo da jednoga dana treba da na špic patikama izvede jednu takvu varijaciju. Dakle, to što se tiče samo varijacije, naravno da kasnije oni što su stariji imaju veće gradivo, imaju i veće i mogućnosti su im naravno veće i na kraju stignu do jednog Labudovog jezera ili već do Don Kihota predstave koje su repertoarskog tipa u nekim velikim operama, ali dokle god su oni deca, prvo ih je vrlo bitno psihološki spremiti za jedno takmičenje, zato što su one zaista, to je ono što sam ja njima govorila u sali, one imaju maksimum 2 minuta da pokažu zašto baš one zaslužuju da budu na toj sceni. I kada vi imate selekciju od 20, 30, 50 u svetu, 150, 200, 300 devojaka koje baš čekaju ta svoja 2 minuta da bi, ne znam, imale svoju budućnost u baletskoj karijeri ili da bi se školovale ili da bi osvojile neku nagradu, onda je to jako veliki psihološki pritisak na njih. Znači ta trema iza scene, što kaže Jelena, kada krene muzika, naravno da je to već neki njihov poznat teren, ali vi nikada ne znate jer to je sve živa, živa stvar i prosto oni kada se pojave na toj sceni vi ne znate kako će oni ni početi ni završiti koliko god da ste radili sa njima jer ne znate šta će u tom momentu psihološki moment i trema da uradi njihovim nogama. Šta je ono što se može očekivati od devojčica? Dakle, ipak su one maturantkinje niže osnovne škole. Dakle, šta je ono što u svakom momentu možete očekivati od njih kao vi kao stručni kadar škole? Pa ja u svakom momentu očekujem i dobijam njihov besprekorni rad i vrednoću. I to je ono što je meni najbitnije da dobijem, jer rekla sam im pre nego što su otišli na takmičenje, medalja se osvaja u baletskoj sali ili bilo kakva nagrada, a na takmičenje odete samo po nju da je dobijete prosto. Taj napor koji oni ulažu, dakle ja moram da kažem da su oni skroz odlični đaci u svojim osnovnim školama. Pored toga oni su svako veče u baletskoj školi, imaju predmete klasičan balet, savremena igra, istorijsko balske, solfeđo, dakle oni jako puno vremena provode u baletskoj školi i to su velika odricanja u njihovim privatnim životima, dakle oni mnogo pre odrastu, mnogo pre postanu vrlo, vrlo odgovorne, da ne mogu da dođu kod kuće i da, ne znam, planiraju svoje vreme nekako možda kreativnije da ga ispune, nego prosto moraju da dođu u baletsku salu. Tako da moja očekivanja od njih su zaista bila ispunjena. Naravno da je bilo prvo takmičenje, naravno da sam i ja bila negde nesigurna kako će se one tamo pokazati, ali sastavile su se lepo i odradile. Ja zaista ne mogu da kažem da sam nezadovoljna. Uvek može bolje. Ali s obzirom na to da je prvo takmičenje, da je stvarno, mislim da zaista ne treba govoriti o stručnosti ovih imena, prosto neko kada ponese titulu prvaka baleta ili prima balerine ili baletskog pedagoga na jednoj akademiji poput Štokholma, u njihovo stručnost zaista ne treba zadirati. Tako da verujem da je i taj dan i njima svaki milimetar njihovog pokreta bio nešto što su žirirali. Pored toga, balet je i estetska umetnost. Mi smo i u školi napravili prosto selekciju ko su deca koja treba da odu na republičko takmičenje i negde mislim da nismo pogrešili. Ja verujem da su ove devojčice svesne pred kakvim su velikim baletskim imenima odigrale svoj neki prvi zvanični takmičarski ples. Da li kada pravite selekciju možete da predočite gledalcima čime se vodite? Dakle, oni devojčice koje će nastupiti negde. Pa pre svega ono što je najbitnije u klasičnom baletu, dakle ja se zaista ograđujem i odmah da ne bude nesporazuma, govorim isključivo o klasičnom baletu, ne o savremenom, kontemporanim i ostalim stvarima. U klasičnom baletu je vrlo, vrlo bitan estetski moment. Znači, dete onoga momenta kada izađe na scenu i kako izađe na scenu, to je zaista nešto što ostavlja prvi utisak bilo kome, da li je to publika ili žiri. Dakle, ta deca pre svega koja se opredeljuju i koja su predisponirana negde se bave klasičnim baletom, oni moraju imati jedan vizuelni moment, naravno u publici. To su deca koja treba da imaju dugačke vratove, da su prosto proporcionalna, da imaju dugačke noge, da imaju lepa stopala. Pored toga mi možemo da uradimo nešto po pitanju njihove otvorenosti ili visine noge. Nakon tog prvog estetskog momenta koji se prvi naravno javi kod svakog čoveka kada neko izađe na scenu, posle toga dolazi tehnički moment. E sad, generalno žirirati i ocenjivati klasični balet je veoma teško zato što
prvi taj preduslov estetike nije kod svakoga isti. Dakle, neko voli sitne balerine, tehničarke koje se vrte 32 fuetea, skaču 2 metra, neko prosto voli tipove balerina za beli balet poput Žizele, poput belih labudova, koje su opet drugačijih konstitucija žene, naravno, koje to rade, ali ne treba zaboraviti da je Svetlana Zaharova prima balerina apsoluta, dakle, ona je ponela titulu prima balerine i jedine u cijelom svetu, zbog toga ta titula apsoluta, koja je jako dobra i u ulozi Kitri i u ulozi belog labuda, ali takav je 1% od sve dece koje upišu baletsku školu. U principu, onog momenta kada vi imate estetsku predispoziciju, posle toga se radi na tehničkim mogućnostima i rade se procene. Dakle, mi koji sedimo svaki dan ispred njih u baletskoj sali procenjujemo da li će nekome bolje leći varijacija koja je skočna ili varijacija koja je vrteška ili varijacija koja je takozvani crveni balet, to su baleti poput Kitri, Pahite, ili će to biti neke vile, lutke, neki momenti koji prosto njima kao tipovima ličnosti mnogo bolje leže. Naravno, da smo sada za festival onako malo i napravili, pošto Jelena je onako jedno divno dete, ali je prosto sitna, pa smo prvi put napravili jedan iskorak da vidimo kako će se ona snaći u crvenom baletu u ulozi Kitri. I naravno da to treba tokom školovanja da se menja i da prosto im stavljamo neke veće zahteve, manje zahteve, a mi smo uvek tu uz njih, bar mislim da one to osjećaju, da ih podržimo u njihovoj ideji da se bave profesionalnim klasičnim baletom, da ih podržimo u ideji da nastave svoje baletsko školovanje. Nažalost, uvek postoje i deca koju ne možemo da podržimo u toj ideji, jer prosto gurnuti ih u neku srednju baletsku školu ne bi bilo nešto što bi njima bilo zadovoljavajuće, jer naravno niko od nas ne upisuje srednju baletsku školu da bi bio drvo na sceni ili da bi bio zadnji red ansambla. Svi mi maštamo, verovatno i one, da će biti neki bar solisti, mislim, ako ne dođu do tih nekih prvačkih uloga. Ali to je prosto jedan proces. Klasični balet nije instant profesija. Klasični balet ne legnete uveče da spavate, ujutru ste Svetlana Zaharova. To sve divno izgleda kada vi to gledate na sceni, ali težina klasičnog baleta jeste u tome da treba da izgleda lako. Danas nećemo pričati ali evo samo ćemo spomenuti to mešanje klasičnog baleta i nešto što se zove i naziva balet. Dakle, koliko je teško pa i roditeljima, a i deci eventualno pojasniti kako se do te neke uloge i dolazi, dakle do nekog značajnog rada, ili imamo te neke instant baletske škole gde imamo već neku predstavu za gotovo 2 meseca koja je gotova i urađena. Pa, znate kako, prosto na svest ljudi ne možete uticati do momenta dok oni ne žele da imaju svest i mišljenje o nečemu. Ja mislim da generalno svaka umetnost treba da se pokazuje kroz dela. Mi možemo da sedimo i da pričamo kako je baletska škola laka, teška, lepa, ružna, kako već za koga, ali onog momenta kada se napravi jedna baletska predstava, jedan naš koncert ili kada deca odu na republička takmičenja, ko god želi da vidi razliku, prosto će videti razliku. Ja zaista ne mogu sada da apelujem na svest ljudi, prosto dovedite decu u baletsku školu ili nemojte, naravno da treba da postoje rekreativni centri u kojima se radi bilo koja vrsta pokreta, ali je problem što generalno ljudi brkaju, klasični balet je jedan, klasični balet može da se radi isključivo u baletskoj školi. Za klasični balet, da biste se bavili klasičnim baletom, vi treba da imate završenu nižu baletsku školu, nakon toga srednju baletsku školu, da biste mogli uopšte da aplicirate na neke audicije u velikim teatrima. Čak, pošto sam sada imala prilike da budem u Kanu sa jednom učenicom, čak je savremeni balet nešto što je velikim delom uzelo maha, ali nažalost kod nas se sve zove modern balet i sve se zove savremeni balet, ali prosto kao što u klasičnom baletu vi imate metodiku Vaganove, vi imate metodiku Čeketije, imate metodiku Parijske opere, Royal Baleta, isto tako postoje
metodika Marte Graham ili recimo tehnika Limon ili to se kod njih zovu tehnike ili Horton tehnika. Dakle, i u savremenom baletu sada već polako počinje da se radi na tome da ti ljudi moraju da budu školovani od prvog dana kada uđu u baletsku salu i da to ne može da se radi dva puta nedeljno. Prosto onog momenta kada vi negde idete dva puta ili tri puta nedeljno, to se onda zove rekreacija. Dakle, to onda nije klasični niti savremeni balet, jer prosto vi imate u srednjim baletskim školama smerove savremenog plesa, gde isto tako oni ne idu dva puta nedeljno na časove, nego prosto idu svaki dan, imaju glavni predmet savremeni pokret. Nažalost, klasični balet će tu negde vremenom biti skoncentrisan isključivo na velike centre poljske opere, Royal opere, i moći ćemo da gledamo jedan pravi balet klasični samo u tim velikim centrima, zato što savremeni balet, po mom skromnom mišljenju, je nešto što zaista ne iziskuje jedno ogromno odricanje i estetski moment. Isto tako vi u klasici, klasika je poput matematike, ako je 2 i 2 4, vi ne možete jedan piruet vrteti na drugu stranu, tako da će u tim centrima ostati da živi klasični balet isključivo iz razloga što mi negde kroz školovanje dece prilagođavamo sve njima kako bi ostao što veći broj dece u klasičnom baletu, kako bi se oni osjećali uspešno, jer kada bi mi svaki dan radili samo ono što je a priori ono must uraditi na času, nama bi se deca razbežala posle nedelju dana, mislim. Ali prosto ja mislim da vredi završiti nižu baletsku školu, kakvi god da su njihovi budući planovi. Klasičan balet je baza savremene igre. Dobar klasičar nikada neće otići u savremeni balet, što ne pokazuje, to nije moje lično mišljenje, to prosto pokazuje statistika dobrih klasičnih baletskih igrača koji se prosto ne bave savremenim do neke svoje 40. godine, kada više ne mogu da igraju klasiku. E sad, tu su zaista mišljenja podeljena, dakle ja sam iznala isključivo moje mišljenje i negde zaista moje iskustvo ne pokazuje da su dobri klasičari a priori bili dobri i savremenjaci, ali su mogli mnogo, mnogo bolje da se uklope. Prosto balet i ples nema adresu, njihova adresa je scena i onog momenta kada se scena otvori, ko je u čemu dobar, na njemu je da pokaže za ta 2 minuta ili za 22 minuta. I sutra vas očekuje još jedno takmičenje, čini mi se festivalskog tipa, dakle eto, prave prilike da se ponovo pokaže sve ono što je naučeno. Dakle, gde se ono održava? Da, mi sutra ujutru krećemo ponovo za Pančevo. Pančevo je nekako centar sveta sada kod nas. Ali smo, pošto je festival, negde smo zajedno sa kolektivom škole odlučili da povedemo svu decu. Mislim da imamo veoma, veoma kvalitetan treći i četvrti razred niže baletske škole, gde je prosto toj deci potrebno dati šansu. Ako ni zbog čeg drugog, da prosto ta deca vide gde se oni nalaze u odnosu na Beograd, Pančevo, Novi Sad, jer će tu biti njihovi vršnjaci, i da prosto vide neke svoje mogućnosti, da li će se vratiti poslije tog festivala pa malo jače raditi u sali ili će prosto odustati od neke ideje. Mislim da je festivalskog tipa jako dobro da se 4 škole jednom godišnje sastaju i da prosto vidimo gde smo svi mi na nekom nivou nekog gradiva koje radimo sa decom i kako nam ta deca izgledaju na sceni onog momenta kada pravimo od njih igrače, jer naravno balet je, vi pravite umetnika jednako igrač, ne pravite vežbača u baletskoj sali. Tako da ja jako pozdravljam taj festival i drago mi je što se Pančevo odlučilo da to uradi, zato što je to zaista velika organizacija. Mi smo ponovo njima prilagodili varijacije koje smo smatrali da su njima karakterno bliske, naravno i tehnički. E sad, šta će oni sutra uraditi? Evo da ih pitamo kako se osjećaju pred teto sutrašnje takmičenje i čime će se predstaviti. Jelena? Pa, iskreno, republičko takmičenje mi je bilo mnogo teže i, da kažem, mnogo, nije baš stresnije, ali stresnije mi je bilo, zašto opet ovo je nekako, nije lakše, ali da kažem, opuštenija sam, zašto sam opet videla tu scenu, igrala sam na toj sceni i videla sam i drugu decu koja će se možda i sutra takmičiti zajedno sa nama. A ja ću se sutra predstaviti u Kitri iz Don Quixota i kompozitor je Ludwig Minkus i nadam se da će sve dobro ispasti. Sigurna sam da je tako. Mina?
Pa s obzirom da nam je to poznata scena i verujem da će biti dosta dece koje su bile na tom takmičenju. Otprilike znamo gde se nalazimo i sa, mislim, ja bar imam manju tremu nego na takmičenju jer sam već donekle iskusila to. Pa sad ja sam na takmičenju igrala Vilu Lutaka iz baleta Vila Lutaka i isto ću igrati na festivalu s obzirom da smo imali da biramo varijacije, ali ja nisam htela jer ne donekle mi se sviđava varijacija i mislim da smatram da mi leži. Tako da sutra idem sa tom varijacijom. Pa ja ću da se predstavim sa varijacijom Paviljona Armide iz baleta Pahita i isto mislim da će da bude malo lakše jer ipak mi smo već videli tu scenu i onako osjećam se malo više spremno za taj nastup. Drugim devojčicama pretpostavljam da će biti mnogo teže i da će imati malo veće tremu. Da. Za nijansu veće tremu. Pa sigurno, znate kako kada bacite decu nešto nepoznato, prosto prosto je to jedan moment šoka za njih. Drugo, te scene su mnogo veće nego scene koje mi imamo u dečijem pozorištu i Jadranu. Dakle, naša deca zaista prostorno nisu pripremljena za jednu takvu scenu. Ali, s jedne strane je to jako dobro. S jedne strane je to jako dobro jer sutra kada odu na neke audicije, jer konkretno njih tri su nešto što je potencijal za neki svet, za neko dalje školovanje, da jednoga dana možda u baletu imamo Novaka Đokovića, bez lažne skromnosti, prosto. Negde vi taj dan dolazite u potpuno nepoznato, pred potpuno nepoznate ljude, imate sat i po vremena da se pokažete u nepoznatoj sali, na nekom stranom jeziku da vam se održe vežbe i to s jedne strane nije loše. Da, naravno da ja tu uvek gledam s emotivne strane, jao, moja deca, kako će oni sad jadni tamo, ali s druge strane vreme, prosto sam morala u jednom momentu da procenim kada je taj moment kada je grubost, ako se to smatra grubošću, nešto što je dobro za njihovu neku budućnost. Tako da nije loše što idu na nepoznatu scenu, neka se snalaze. Svakako, želimo vam puno sreće i uživajte sutra. Hvala puno. Hvala vam.